Doktor Vladimir Orlić, izvolite, doktore Orliću. Član 107, gospodine predsedavajući, pitanje dostojanstva Narodne skupštine. Ne znam da li vam je promaklo, pošto je bilo malo čas u ovom izlaganju od nekoliko minuta i svega i svačega, ali pominjalo se, i to je prva sporna stvar, da se ovim rebalansom nešto krade. Pominje se da je po nečoj računici ovde nešto ukradeno i postavlja se pitanje na što to ide. Druga stvar na koju je svakako trebalo reagovati je kad se objašnjava izgleda primenom onog istog Ćulibrkovog digitrona o kom je govorio gospodin Arsić. Ne znam da li ste vi to čuli, ali mi pričamo o 47 milijardi dinara. Uđe narodni poslanik, verovatno iz neke šetnje, i kaže to je 4,6 milijardi evra. 47 milijardi dinara nije 4,6 milijardi evra. Jer kurs nije, i ne sjećam se da je skoro bio, 1:10. I to ponovi nekoliko puta. Meni to jasno govori da primenjuju isti digitron kao i ovaj Ćulibrk, kod koga je ono deljenje umesto 600 evra bilo 6600 evra. I kad kažu krade se i hoćemo da znamo na šta ide, a mi kažemo, ovaj rebalans se odnosi na pomoć ljudima koji su bili zaduženi u švajcarskim francima. Mi kažemo, ovo ide na jednokratnu podršku penzionerima. Mi kažemo, ovo ide na investicije. Mi kažemo, ovo ide na povećanje plata. Je li moguće onda da neko ne zna na šta to ide? Da mu nešto nije jasno? Samo onima koji su bili u nekoj lepoj šetnji, došli ovde, poneli Ćulibrkov digitron i to je jedino što su radili na temu pripreme sednice. Nisu pročitali ništa. Kad smo kod tih plata, taj Ćulibrk je pričao da nikad plata u Srbiji neće biti u proseku 500 evra. Pa koristili taj isti digitron ili ne, za jedno mesec i po danas mi očekujemo čestitke i izvinjenje kako od Ćulibrka, tako i od ovih koji ne znaju koliki je kurs, verovatno ni koja je godina, a šta je na dnevnom redu i na šta ide, to neću ni da pominjem koliko znaju. Doktor Vladimir Orlić, 103 povreda poslovnika, izvolite. Vezano za to kako se koristi poslovnik, taj član 103, gospodine predsedavajući, govori na koji način treba vi da postupate. Ja se potpuno slažem, potpuno jednako prema svima nama ovde. Da vam kažem, zaista mi je drago što je narodni poslanik koji je svratio vamo i šetnje, shvatio neke greške u hodu pa se korigovao, dakle nije 47 milijardi dinara, 4,7 milijardi evra, to smo apsolvirali. Drago mi je zbog toga. Koliko je moguće napraviti novog autoputa kad se radi domaćinski, kako mi radimo danas? Ne krade se, kao što je bilo u ta zlatna vremena, jel tako, Dragana Đilasa, za kojima neki izgledaju dalje čeznu. Pa evo vam podatak. Više od 300 km autoputeva izgrađeno, postojeće, danas se vidi. U poslednjih nekoliko godina samo. Od toga više od 100 km, o tome i ministar govorio, u poslednjih godinu dana. To vam je jedan primer. Kuda ide? Pa evo objašnjavam gospodinu koji je došao iz šetnje kakve to veze ima. Kuda to ide i koje su razlike? Pogledajte kako se izdvaja za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Ovo malo žuto, to vam je u njihovo vreme. A ovo veliko plavo, to je u naše vreme, to je danas. I to je razlika više nego duplo. To vam je to. Prosveta, nauka i tehnološki razvoj. Opet je njihovo malo žuto, a naše veliko plavo. Je li opet duplo veće? Opet duplo veće. Šta vas zanima? Je li vas zanima zdravlje? Evo vam zdravlje. Ovo je, pa boga mi, jedno 5-6 puta više. Vidite ovo njihovo malo žuto. Dakle, u njihovo vreme sve je bilo malo, pored toga što je bilo žuto, ako se ticalo Srbije, ako se ticalo Beograda, ako se ticalo države i naroda u bilo kom smislu. Jer znate šta je u sve njihove priče? Od 8. do 12. bila je recesija, bili su teški uslovi, sve je moralo da propada. Znate šta je ipak sve raslo, uprkos toj recesiji? Njihove privatne firme. Koliko god teška kriza bila, koliko god planetarna bila, Đilasove firme su napredovale svake od tih godina. Iz godine u godinu sve više i više, pa na kraju saldo kaže 619 miliona evra mu završilo na računima firmi. A propadalo je sve drugo, zato što ga je ovo prvo zanimalo, a ovo drugo ga nije zanimalo. E, oni koje je tada Dragan Đilas držao na svom budžetu, verovatno čeznu za tim vremenom kada je njemu dobro išlo, njegovim firmama i njegovima. Ali ovo su razlike koje Srbija vidi. Pa zbog toga Srbija danas kaže, ovo je dobro, vidimo na šta ide i to podržavamo baš što hoćemo. Ako neki drugi ne vide, ja neću nikome da zamerim, ipak ne može čovek i da prati sednicu i da se šeta, je li tako? Izvolite, doktore. 112, gospodine predsedavajući, koji ujedno nudi moguću soluciju da se završi sa očiglednom željom da se malo bude u prvom planu, ali vidim da je do te želje umeđu vremenu, da je ta želja umeđu vremenu prestala, pošto je izašao iz sale poslanik koji je došao samo da se javi dok je bio u šetnju. Tragično je, znate, kada narodni poslanik neke jednostavne stvari
ne želi da prihvati. Samo zato što ne želi. Iz nekog dubljeg, ozbiljnijeg razloga ja bih mogao da razumem takvo ponašanje. Ali prosto da hoće da se inati, da pokaže koliko je strašan, opasan i glasan, eto to ne mogu da razumem nikada. Pa se kad se tako postupa i prave greške. Između ostalog pomeša se Šumadijski Moravski koridor, je li tako? A eto, igrom slučaja, mi baš kad pričamo o tom Moravskom, to se tiče i ovog rebalansa ovde. I kad god neko iznese zamerku, a zašto ovaj koridor, a zašto ne onaj koridor, a zašto ovoliko para, zašto ne onoliko para, mora da se vrati na dve stvari. Prva je, da kogod je mislio da to može nešto drugačije, bolje, efikasnije i jeftinije i brže, šta god je mislio, trebalo je da ga uradi tako kako je mislio. Sad kad je dopalo nama da rešavamo, a mi rešavamo, nema smisla da se ljuti oko toga što rešavamo. Nema smisla bilo ko da se ljuti na nas, što ispunjavamo decenijske snove. Što ono što se čekalo u ovoj zemlji 70 godina, sad pretvaramo u realnost. I druga stvar na koju obavezno mora da se vrati, svako ko hoće da se tim stvarima bavi. Dame i gospodo, danas Srbija ne samo da ne mora da bira da li hoće koridore ili, kako je neko rekao, penzije. Danas Srbija, pa evo ovim rebalansom, kaže da imamo i za koridore i za penzije. I za pomoć zaduženim u švajcarskim francima i za nova ulaganja. I jedno, i drugo, i treće, i četvrto, i sve što vam pade na pamet i što vam do sad na pamet nije palo. Mi evo danas radimo, zato što danas Srbija to može. I ne uzima niko nikome ništa. Nego danas ljudi imaju mnogo više poverenja u svoju državu, pa zbog toga hoće više porez da plaćaju. Danas ljudi mnogo više rade u ovoj državi jer imaju uslove za to, pa je taj porez veći. Pogledajte koliko ljudi je angažovano danas, koliko imamo prihoda samo po tom osnovu. To su stvari zbog kojih svaki čovek, pošten, pristojan građanin, može samo zadovoljan da bude. I da kaže, pa drago mi je što sam u zemlji koja se uspravila na svoje noge, koja drži kičmu pravo. Drago mi je što sam u zemlji koja ima kvalitetan put, da ne moram da kažem, vidi šta imaju Nemci, ja neću imati nikada. Drago mi je što sam u zemlji koja ima i za kliničke centre, i za vrtiće, i za škole, i koja će, kad smo već kod onih čuvenih digitrona, koje koriste ćulibrci i koje kakvi, da ima prosečnu platu 500 evra za mesec i pol danas. Pa će vam taj čovjek da kaže, poslednja rečenica, zadovoljan sam što sam u ovakvoj državi, iako sam nekada grešio, što sam se pouzdao u neke čudne tuđe računice, ipak neću da budem toliko nekorektan pa da kažem nije dobro, nego ću da kažem svaka čast, pa možda čak i da učestvujem u naporima da bude sutra još bolje. A ko to neće, pa može u šetnju, ko ne malo pre, sve u redu. Doktor Vladimir Orlić, izvolite. I član 106. Dakle, najmanje je važno što je gospodin došao ovde kad je došao. Da je bar pratio o čemu se radi, ne bi takve greške pravio. Ne bi pomislio ni na sekund da je odnos dinar euro 1:10. Za početak. I na stranu to što nije bilo uopšte njegovo vreme, nego je zamolio predsedavajućeg da ga prozove kad mu odgovara, zato što je tad prolazio u šetnji pored zgrade. To je najmanji problem. Mnogo je veći problem kada se saopštavaju neistine. Poput neistine da se u ovoj zemlji nešto krade. Mi vam lepo kažemo, tačno se zna, u broj se zna koliko ide na to da se pomogne penzionerima. Tačno se zna, u broj se zna koliko povećavamo plate od sektora do sektora. I tačno se zna, opet su u broj zna koliko ide za različite investicije. I to su, još jednom da ponovim, koliko god to nekima bilo teško da čuju, za Srbiju dobre stvari. I ne treba niko da se ljuti i da smatra da je on dužan da bude nezadovoljan zato što pokazujemo da je naša politika uspešna. On treba da prosto pronađe način da konkuriše dobrim stvarima. Svakako ne iznošenjem neistina. Poput ovih, ne znamo šta je, ne znamo pošto je i to nama ne odgovara. Na kraju krajeva, ne tako provednim neistinama poput ove poslednje. Kako beše? Danas je nas ovde bilo iz parlamentarne većine 20 do 40. Dame i gospodo, vi koji se ne sećate ni današnjeg prepodneva, danas je započela jedna sednica i za tu sednicu se prilikom glasanja za dnevni red izjasnilo 126 i više poslanika parlamentarne većine. To su neke stvari koje zna i običan gledalac koji s vremena na vreme okrene drugi kanal Radio Televizije Srbije. A da to ne zna narodni poslanik, pritom možda čak i potpredsednik Skupštine, a to je baš sramota. Doktor Vladimir Orlić, izvolite. I član 104. Dobro, pošto vidim da smo se vratili u normalne tokove, niko više ne pokušava da tvrdi da se ne zna na šta se troši, niko više ne pokušava da tvrdi da nije bolje nego što je bilo u ono vreme, kog se i dalje, koliko vidim, rado sećaju, nego je samo problem šta smo mi ovde jednim drugima rekli.
Što se mene lično tiče, izvinjavam se svakome čija su nežna osjećanja eventualno dodirnuta. Nema potrebe da na to dalje trošimo vreme. Ako je zaista iskren poziv da mi raspravljamo o tome šta je sve dobro u rebalansu i da učimo od prisutnog ministra, ja sam siguran da su mnogi od njega danas već mnogo naučili. Ali da učimo i dalje, to je uvek korisno. A što se tiče onih poslaničkih lista, nešto mi govori da će naša lista, kako god izgledala, opet dati više od polovine poslanika da nakon narednih izbora sednu u ove klupe ovde. Da li će neki drugi uopšte trošiti na racionalan način vreme pokušavajući da sastave listu ili ne? To je možda pitanje za njih.